Slušam neke prazne priče i se mi laži baš na tebe liče. Prvom multimedijalnom CD-romu u Jugoslaviji. Kafani čašu da razbi... Posavan, nemoj da prišem, patostavan! Sami vam patostavan? Ja da počesti patostavan! Halo, ne mogu da nađem olovku. A ću da zapamtim, imam izvanrednu memoriju pamćenja. Dakle, babo, ja ću ujutru da dotrčim do vas. Pa da, onako u skavicu da se lepo o svemu na te nane dogovorimo. Sami vam patostavan! Alo, Pantiću? Čujete li me, Pantiću? Ne čujem vas. Ja vas odlično čujem! Kva brena, kakva kapica, budalo matore! Majmo na tera! Zovu se u sred noći, mamučilo jedno! Drže, Pantiću? Šta se to čuje kod vas? Neko nam se meša u vezu. Mati makam! Evo, sad je sve u redu. Ma šta ćete, takvi su naši telefoni. Sad vas odlično čujem. Možemo da ostanemo samo jedan dan. Ma nema problema. Pa sve je spremno. Sve. Prijatno. Laku noć. Jao! Kako sam sastavio govor na engleskom? Samo požuri, molim te. Ja slušaj. Mr. Jenkins. Čekaj, pa ne li ti šolje i tamo da čitaš? Ne, tamo ću na pamet. E, dok ti lepo učiš, ja ću da se brčkam. Mr. Jenkins, it is my special pleasure to present to you our most... Eto, ajde, treba nam osmi za vaterpolo. Most famous singing star. Čuvala me mama za velike stvari, čuvala me... Dobro, danas nećemo ništa da radimo. Ali zato ćemo sutra sve da nadoknadimo. Neće biti novinara. Dobro, rekao sam, ajde, pusti novinare, čeka nas čovjek dole. Ajde, idemo, ajde. A jesi siguran da će sve to uspjeti? Slušaj, ti samo treba onako malo da klimaš glavom, znaš, i da se smeškaš, ništa više. A šta ako bude morala da pevam? Pa pevaj, brate mili, pevaj. Samo kaži, ne znam šta mi je danas. Pa ti shvataš koliko je $100,000, $100,000. Čim dobijemo ček, palimo, razumeš? A ti, koliko dobijaš? 1000 za jedno lako presvlačenje. 10. Joj, cico, gde će ti duša? Dobro, ajde, 10. Daće Bog razliku. Ajde, idemo. Joj. Evo naše brene. Breno. Dani. Ajde, zagrežite se. E, ček, $100,000. Breno. Ljudi, prevareni ste. Ali krivac je ovdje negdje među vama.
Breno, ja ne treba da pijem. A znači ti ćeš moga sina varati? Yeah.